Prva premijera 27. Budvog grad teatra je predstava Uspavanka za Vuka Ničijeg. Ovo je ujedno i 59. premijera uopšte na festivalu Budva grad teatar. Riječ je o predstavi Uspavanka za Vuka Ničijeg, građenoj po romanu Ksenije Popović. Uživajte. Vučar! Odobreno ti je prezime, jesi čuo? Jesam. Sad se prezivam kao i ti. Ničije. Velika predstava sa velikim očekivanjima, koja su na kraju večeri zaista ispunjena. Da, jako sam zadovoljna i mislim da je bilo večeras bolje nego svih ovih večeri, jer smo imali raznih ovde nepredviđenih situacija, s obzirom da je predstava ipak kamerna i pravljena za scenu kutiju, ali mislim da su se glumci odlično snašli i da je uspela da prosto nađe, da prebaci do publike. Književnicu Kseniju Popović smo pitali kakav je osjećaj vidjeti od otvorenja svojih zamisli kako šetaju scenom i izgovaraju replike. Čudan je to osjećaj kad prvi put dođete, što se desi u meni na prvoj probi, sad odjednom ide prostorijom Vuk i ima, mislim, živ čovjek i Klara i svi oni, tako da to je svakako bilo sve zajedno jedno čarobno iskustvo. Među publikom ljudi su govorili kako često replike koje smo večera čuli na sceni prosto nisu srodne vašem senzibilitetu pisanja, niti romanu koju su čitali. Kako vi reagujete? Pa Bojana Mijović, dramaturškinja, je pisala svoje dijaloge i svoje replike. Ja sam čak i rekla na preskonferenciji da se ograđujem od teksta u smislu da to nijesu replike iz mog romana. Ja, naravno, na publici je da odluči da li se njima dopada ili ne dopada to. Ja vjerujem da se svima dopalo to što je ona napisala i ponudila, ali čisto to nije moj smisao za humor, to nije moj način kako se moji likovi izražavaju. Jednostavno, ja sam drugačija. To je sada radio drugi pisac, drugi autor, to je drugi mediji. Ona nije željela da uzima dijaloge iz romana pa da njih štrihuje, što bi oni rekli, dakle, krati, prilagođava drami, nego je htjela da pravi svoje situacije i svoje dijaloge i rezultat je to što ste čuli večeras. Sad ne znam, mene živo zanima šta će reći i publika i stručna javnost, još nisam. Ponekom je rekao kao ovo nema veze, neko drugi je rekao ma da, Ksenija, to je to, tako da je sve stvar zaista ličnog doživljaja i senzibiliteta. A kako se nakon premijere osjeća glavni glumac predstave Viktor Savić? Premijera je uvek pod nekom tenzijom. Ovog puta te tenzije uopšte nije bilo. Jer jednostavno bili smo još davno sigurni u sve to što radimo. Sigurni u tekst, sigurni u ono što smo dogovorili sa Đurđom, u naše odnose međusobne, tako da potpuno lagodno. Koliko je za Viktora različito ono što je čitao u romanu i ono što je izgovara na sceni? To, meni se roman jako dopao, tako da ja sam pre svega zbog toga najviše ušao u ovu priču. Dramatizacija je... Stvarno je dramatizacija izvukla maksimum kako može to da se dramatizuje, zato što je jako komplikovano. Upravo je Đurđe kad kaže da može 9 predstava se napravi. Ja dok sam čitao roman, meni su onako filmski kadrovi više bili u glavi i baš sam se pitao iskreno kako će to uspjeti da dramatizuju, ali Bojana je to odlično uradila i sad ne znam kako je kada je neko čitao i roman i dramatizaciju, kakav mu je utisak, ali siguran sam da svako ko samo pogleda predstavu, da mu je ovo jedna celina u kojoj je sve apsolutno jasno. Uče, šta? Hoću da... Se napiješ sam. Ne, to sam već. Podrigim sam. Ne. Hoću da psujem sa tobom. Sad? Da, i to na glas. Samo nemoj Boga. Neću Boga. Jebe mu Miša. Šta ti je Miš kriv? U tri P materine! Nema cenzure, lepo, ajde. Jebem ih sve što su me ostavili! Sve ih jebem! Govna jedna! Majmun jedni! U predstavi igraš sadašnjost pa prošlost i često se smjenjuju te faze i nekako je kod tebe to najvidnije to kad si odrasla i to kad si još dijete u domu. Da, najviše se to vidi kod tebe i koliko je tebi bilo teško da to izisvojiš? Pa to je nekako došlo samo od sebe. Ja prosto nisam imala problem sa Klarom koja je mojih godina, u sadašnjosti. Kad sam prihvatala ulogu, moram da priznam da sam se razmišljala da li da je prihvatim. Jer nisam znala da li mogu da sad ja igram nekoga koji ima nepunih 18. Ne da se igram na sceni, može u dobroj režiji sve da se igra, kao što se mi igramo na sceni sad, nego prosto da li mogu ja i dalje da izgledam tako, da li može publika da povjeruje u to.
Eto, s te strane. Tako da mi je mnogo bila teža, naravno, Klara iz prošlosti. Ali i onda kad sam našla nju iz prošlosti, onda je ovaj sadašnjosti došla lako samo od sebe, da. Pavla Jerinića, koji tumači lik Davida u drami, smo pitali koji segment procesa stvaranja predstave mu je bio najinteresantniji. Najinteresantnije je svakako susret sa publikom. Zato što to što, ono što svaki glumac čeka, jer ne igra se predstava za praznu salu, nego se igra za upravo vas, sve ljudi koji žele da vide. A zaboravio bih, pa na kraju sam naučio da ignorišem muziku, tako da mi to skoncentrisao sam se i nisam se bavio toliko više time, nego upravo onim što moram da radim i da dam ljudima koji će gledati. Zanimalo nas je da li misli da je lik Davida mogao biti više raspisan. Naravno, mogao je, ali apsolutno nije morao. Hoću da kažem da je stvarno glumcu potrebno vrlo malo da napravi valjanu, upečatljivu ulogu, da nikad nisu potrebne salve teksta da bi se sad ne znam kakva kreacija napravila. Bojane ili Ćoro, da kažem ovako, čini mi se da je publika najinteresantnije i najburnije reagovala na tvoje replike i negdje je komentar većine da si ti onaj koji vodi predstavu. Kako ti to komentarišeš? Sad su to malo velike reči. Pa svo petoro su negde gradili ovu predstavu i ne mogu se ostim sad pozvanim da sam ja tu nešto sad prednjačio. Lepi prijem bio zaista, a to možda je Ćoro je najzahvalnije raspisan, najdopadljivije većini publike, ali zaista mislim da je ovo bila jedna predstava koja u neku ruku nije bila premijera, nije bilo toliko tenzije, bilo je onako vrlo kao neka proba u nekom glumačkom razigravanju i zaista u tom smislu sam jako zadovoljan, nije bilo neke presije, nekog stresa koji je karakterističan za premijere i zaista to smatram onako jednim uspehom cele ekipe. Mislim, ta čitava tragedija kad se dogodi, ona je ko da se desila prije 5 minuta. Tako da to smo nekako htjeli da pravimo, da tu nema neke suštinske razlike. Krivica je krivica, prošlo minut ili 15 godina, potpuno je isto. To je bilo sve što se tiče kulture za danas. Nadam se da ste uživali i sa sljedećim pričama vidimo se ponovo sutra. Do tada budite dobri, budite dobri. Prijatno.